Došao je naš novi dom, Luka će sve reći. Ajde, Luka, reci. Dobar dan. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ime mi je Popaj. Jednooki mornar, to sam što sam. Davno takvog me osmislio gospodin Seeger. Kad me nacrtao, odmah sam iskašljao šažer metaka u nevaljalog kockara s otoka. Imao sam sporednu ulogu. Trebao sam samo prošetati kroz popularni strip Kazalište u naprstku. I zatim doživotno njuštiti karte pod okovima. Ali imam ja i svoje obožavatelje. Vrlo brzo strip je promijenio ime u Popaj. Naravno, po meni. A trebao sam samo proći. A sad sam tu. Volim špinat? A mene voli oliva. Imam prijatelja, Perošdero naravno. Samo ime kaže, tu više nemam što za dodati. I da, neprijatelja. Grubač. Mislim da sam sve rekao. A što sam rekao, nikad ne poreko. Idealno veću. Kolačić i pljeskavica.
da me vide kode se na krajima da pobim se pistol. Zato se mi pred te uskok. Za hranu uvijek i ja sam spreman, ništa više ja ne treba. Mene zovu Pero Pžero. Zašto baš Pero Pžero? Možda sam malo pretjero. A nisam, on je vada Pero Pžero! Čekaj, to znači da je kuhinja prazna. Papa! Ostavljaš me samu? Ne. Ideš na put bez mene! Ma kakvi golubice, lastavice, ptičice, jarebice, galebice moja. Znaš kako se kaže, ljubav je ljubav, posao je posao. A i žena na brodu, katastrofa. Papa! Povedi me sa sobom! Rekao sam ne i točka! Ali zašto? Dobro sam. Ja sam dobro, hvala na pitanju. Slušaj, ne možeš sa mnom na brod, jer je na brodu opasno. Nikad ne znaš, ti te neko čudovište. Neka strašna morska neman može napasti. I odvući te na dno mora. A ja te tamo ne mogu braniti, znaš? Fuj! Sam. Desna ruka kormilo da znam kad trebam krenuti. Lijeva ruka sidrilo da znam kad trebam stati. Znači, ja sad krećem. A ti, Olija, da radiš. Olija, pozaj. Umjesto da ideš sa mnom na brod, ne znam, skuhaj neki ručak. Idi na kavu s prijateljicama. Tračajte mene. Zuri u sunce ili tako nešto. Ja se vidim. Popaj! Da je! Čudovišta kažeš? Da! E pa čudovišta su za mene male ribice! Papa, lilice! Gilice! Ili sam velice neke imat! Popaj! Ništa mi nije! O, sad si me naljutio! Šta radiš to? Dođi! Nema problema! Tak, navijaj, bravo! Za mene! Za mene! Oliva, trebala bi jest malo manje tog špinata, znaš! Papa! Šta je? Volim te! Fuj! Kuhat, hoće ti na brodu kuhat? Ja! Ti! Malo bi to bilo čudno, ali budem sam. A ko će ti na brodu? Frigat? Sam. A ko će ti na brodu pohat? Isto sam. A ti to ne znaš. Ne boj se, srećo moja. Ona slasna juhica od špinata što mi stalno kuhaš. Biće mi više nego dovoljno. Onda ti nam i po pečenku. Pečenka? Sjajno, jedva čekam. Jam, jam. Fuj. Baš me zanima da li rade vole onu olivinu pečenku. Idem. Neka mi je moja pečenku! No, Oliva, tehnički gledano, malo ti je zagovorila. To bi trebalo zvati pre pečenka. Pero, Pero! Vredi ću te kovala u kupusu! Ja da razmislim. Vol njam kupus spoj. Da. Čuvaj se!
Voli. Ne voli. Voli. Ne voli. Voli. Ne voli. Voli. Ne voli. Voli. Me i primijetiti.
neće moći ove noći. Popaj, nadrapao si, a Oliva, ti ćeš biti moja. Kad tad? Ukrcat ću se kao slijepi puti. A, gledaj, ove parola, Pa
koferčićima. To sve nije istina osim koferčića. Mala. Lubati, sad si gotov! Najhrabriji mornar kojeg sam ja ikada vidjela. I znaš što? Ha? Nećeš me ni primijetiti? Di te neću primijetiti? Pa na brodu. O, kakvu brodu? Ovo. Hajde, ne možeš ti nam bilo što raditi. Ne može to biti nam ovo. Ne me ti sređiti, imam samo malo sitnicu. To će, ti šta ću vidjeti? Kakvi koferčići, Oliva, ne mogu za koferčići. Šičice, evo. Kroferi, znači ti si se spakirala to za moj brod. Pa na tvoj kofer, ovo je što si planeta ne moguće. Žena na brodu, katastrofa. Ajmo to dić. Thank you.
Ima će neko šta za objasnit, vidim ja to. Neće moći.
idem ja kod Rumenog prije njih. Lik Rumenog. A ovo je opet djeca posada one čudne biljke. Papa, kad ti se on isio?
Jedan šampanjac.